Sa ovog mesta, pomoćnog terena stadiona Čair, se pre tačno 22 godine u legendu i u večnost preselio Ivan Krstić Beli. Prema rečima mnogih fudbalskih stručnjaka, Ivan Krstić Beli je najveći talenat koji je niški, srpski i jugoslovenski fudbal ikada imao. Ivan Krstić Beli bio je fudbaler kome su svi predviđali da nasledi Dragana Stojkovića Piksija. Nažalost, sudbina je za Belog imala druge planove. Tog 29. maja 2000. godine Belog je uskratila i porodici, i prijateljima, i radničkom, i Meraklijama koji ga do dan danas nisu zaboravili. Ovo je priča o fudbalskom princu koji nikada nije zaseo na svoj tron. Ovo je priča o najvećem fudbalskom sinu Čaira. Ovo je priča o Ivanu Krstiću Belom. Tog 29. maja 2000. godine na pomoćnom stadionu Niškog Čaira od udarca groma nastradao je u tom trenutku jedan od najtalentovanijih, a po mnogima i najtalentovaniji igrač Jugoslavije i njen mladi reprezentativac Ivan Krstić Beli. Mesec dana pre svog 20. rođendana i dan pre potpisivanju ugovora sa francuskim velikanom Bordeauxom. Evo, gospođana, listajući ovde knjigu posvećenu vašem suprugu, ne možemo da ne primetimo učestale novinske naslove Novi Niški Piksi, Novi Niški Piksi, Novi Niški Piksi. Da li je, evo, 22 godine posle, da li je to stvarno bio Ivan Krstić Beli za niški fudbal? Pa znate kako, mnogi su pričali da je doživao još neku godinu da bi bio mnogo bolji nego što je bio Piksi. Znači, imao je sve kvalitete da bude jedan od najvećih igrača koje je ovaj grad ikada vidio. Nažalost, svi znamo šta se desilo i vrlo mlad nas je napustio, ali inače da je bio vrlo kvalitetan igrač, jeste. 22 godine posle, kako se osjeća čovjek iznutra? Šta da vam kažem, kako može neko da se osjeća kome je bukvalno ceo život za trenutak stao? Znači, ja sam bila sama sa detetom od mesec dana kad se sve to desilo, onda vam je sve jasno. I 22 godine posle toga ništa se nije promenilo. Znači, fali nam isto kao i prvog dana. O Ivanu Krstiću Belom, jednom od najvećih talenata jugoslovenskog fudbala, se zna sve. A ko je bio Ivan Krstić Beli kao srednjoškolac, obzirom da znam da ste se upoznali u srednjoj školi? Jeste, mi smo bili drugovi iz školske klupe, što kažu prvo. Znate kako, on je od malena bio posvećen fudbalu. Znači, fudbal je, ja mislim, bila njegova najveća želja da se bavi time u životu, znači njegova najveća ljubav. On je pre svega bio jedan vrlo, vrlo dobar čovek, jedna vrlo kvalitetna osoba koja je posvećena svojim prijateljima, koja je bila uvek sa obe noge na zemlji, znači nikad nije smatrao sebe vrednijim od drugih, znači bio je čovek, eto, ako mogu tako da kažem, sa svim najvećim vrlinama. U znak sećanja na svog najtalentovanijeg igrača, Radnički je školu fudbala nazvao po njemu, a Niške Meraklije tokom svake utakmice prvih 10 minuta ćute, a onda kreću sa skandiranjem Beli Krstić, i tako već 22 godine. Tužan dan za porodicu Krstić, tužan dan za fudbalski klub Radnički, tužan dan za Meraklije. Ono što mogu da kažem i šta pamtim, Ivan Krstić je bio sigurno jedan od najtalentovanijih igrača ovde na Čairu i njegov gubitak je sigurno nemerljiv. U znak sećanja klub je dresa broj 10 povukao iz upotrebe i takođe naša omladinska škola nosi njegovo ime. Sigurno da, mislim, kao što sam i rekao, gubitak veliki za njegovu porodicu, takođe i za ovaj klub. 22 godine je prošlo od tragične smrti jednog od najvećih talenata niškog i jugoslovenskog fudbala, Ivana Krstića Belog. Po čemu vi pamtite Belog? Pa, Beli, mlad dečko, dobar dečko, dobar fudbaler. Koliko se sećam, bio je tad je postao i mladi reprezentativac, koliko se sećam, a ne sećam se dobro.
interesovanje je bilo u to vreme stranih klubova za njega, velikih stranih klubova, ne ovih, nego baš stranih klubova, ali desilo se, ja mislim da je trebao posle te sezone da ide. Ono koliko se ja sećam, prošlo je mnogo, 20-a godina i kusu. Eto, vi ste svedok tog tragičnog događaja, jel možete da nam opišete kako je to bilo? Pa evo kako bi, kad se setim, uvek me je zahvata i dan danas. Pičica, nešto, neko nebo sivo, znači u daljini se čuva grmljavina, znači ništa blizu stadiona, terena, mi smo bili na pomoć onda bliže Jastrcu i bilo je 22, igrali su momci tog trenutka, završetak treninga pri kraju 10 minuta igrao se na 2 gola, znači bilo je 22 igrača, bili smo treneri Čolaković, ja i Džaja Radosavljević, svi smo bili na terenu. I tog trenutka, da, čista mira, nije čista mira, samo je pukao nešto, znači pukao je, svi smo popadali, čak na drugi go, koji je daleko od šestesterca tog prvog gola, prema Čairu, su popadali golman i ovi momci svi ostali. Ja kad sam ustao, pošto sam radim u zdravstvenoj struci, video sam Belija da leži i pored njega ležao je, mi smo ga zvali Zoki Zoran Pirećanac, ne znam, ne mogu setim prezime. Ja sam potrčao tamo, Zoki je bio onako od udara bubne opte, Beo je ležao nepokretan, Beo je bio kao krpa je bio Beo, znači nije davao znake života, nije davao ništa. I ja i sekretar kluba Milošević smo ga na ruke trčali preko dva terena, doneli do ispred, uneli u svlačionicu dole. Hitna pomoć je došla, pa ne kažem dva minuta, već je javljeno bilo, ali to je bilo to. E onda smo posle imali problem u svlačionici, 6-7 igrača se žalio na 180, na 200, pa pritisak visok, tako da je hitna pomoć reagovala, bilo je baš dosta. Trauma je bilo, tako da i sad kad se setim, nije mi sve jedno baš. Da tragična smrt Belog nije prerano odnela, šta vi mislite, da li bi Beli napravio karijeru veći od Pixija koju su mu svi predviđali? Pa predviđali su, ipak moje mišljenje da je Pixi Pixi. Takav igrač se, pošto sam ja dugo u fudbalu, ja mislim se rađa jedan put najmanje u 100 godina ovde u ovom gradu. Blizu je bio njega, napravio bi karijeru, veliku karijeru, 100 sigurno. A kako je bilo da tako kažemo ljudski stasavati uz jednog od najvećih bisera Čaira? Kako se nekom bude podrška u tim trenucima, šta se sve prođe dobro, šta se sve prođe loše? Znate kako, njemu su najveća podrška bili pre svega njegovi roditelji tad u to vreme, dok je bio mlađi i dok je bila stvarno teška situacija u zemlji i svugde, znači oni su se trudili maksimalno, prepoznali su taj talenat za fudbal kod njega i ne samo talenat, nego i ljubav prema fudbalu, jer i moj svekar je čovek iz fudbala, prepoznao je to kod njega i podržavali su ga maksimalno, znači bile su inflacije i svašta nešto i ovo, njemu su uvek izlazilo u susret u smislu da mu se pomogne da ima najosnovnije uslove da se bavi fudbalom. Sve drugo je bilo na njemu, njemu nije predstavljalo ni vreme ni ništa prepreku da stigne na trening, išao je po više puta dnevno na trening kad su imali, znači, kiša, sneg, nebitno, prevoza nema, on ide peške, tako da je od uvek bilo ono fudbal, fudbal i samo fudbal. Znači bio je čovek koji je želeo, znao čime želi da se bavi u životu i uvek je govorio da želi da svoju karijeru gradi ovde na Čairu. U pripremi za razgovor rekli ste mi da je on u sebi imao onaj fudbalski inat i ispričali anegdotu kad je s utakmice krenuo peške kući. Jeste, znači on je stvarno je voleo taj fudbal i nije voleo da gubi. Znači nije voleo da gubi, voleo je da da uvek svoj maksimum, davao je, ja mislim, i više od onoga što može, da je on imao nešto to u sebi da pruži ne 100% sebe, nego što kažu 110% od sebe, i a imao je taj fudbalski inat i ovo morao je da bude jedan od boljih. Jel bio svestan Beli svog talenta i svih tih epiteta koje je nosio? Pa znate kako, bio je svestan da vredi, da je dobar, ali nikad to nije isticao. Znači, on se uvek trudio da bude deo ekipe i bio je deo ekipe i uvek je želeo da daje sve od sebe, znači, ali nikad nije, na primjer, posle bilo koje pobede, posle bilo čega, nikad nije rekao, e, ja sam zaslužan, ja sam dao najviše golova. Ne, mi smo ekipa i mi smo pobedili kao ekipa. Ko je više značio kome, Beli Radničkom ili Radnički Belom? Pa kako da vam kažem,
ne znam šta da vam kažem. Beli je voleo taj Radnički, ja mislim, više od svega na svetu. Znači, voleo je taj klub stvarno, živeo je za taj klub, kažem vam, on je sebe video uvek i to je pričao, ja mislim da je čak i zadnji intervju koji je dao bio na Belami televiziji i on je rekao da sebe vidi samo na Čairu. I ako su stizale ponude iz celog sveta za njega, on je želeo da svoj put gradi ovde. Nije želeo da se skloni odatle, toliko je voleo svoj klub. Malo je poznato da je Beli sem Radničkog nosio dres još jednog kluba u... Jeste, bio je. Kako se seća tog perioda? Pa on je voleo da igra za Žitorađu. Voleo je, to je bila ta dvojna registracija, igrao je tamo, voleo je i tu ekipu, voleo je, ba sve što je imalo veze s futbolom, znači njemu je, ali stvarno je voleo i taj kraj i te ljude, tako da ono što je pričao uvek je bilo sve ono, u najboljem redu za Žitorađe i za ljude tamo, tako da, šta da vam kažem, jednostavno, bukvalno je bio čovek koji je živeo za futbol. Meraklije i fudbalski klub Radnički, ja tako kažemo, su se na neki način odužili Belom. Radnički je povukao broj 10 iz upotrebe. Jeste. Radnički je odmah povukao broj 10 iz upotrebe. Na insistiranje Meraklija škola fudbala nosi ime Ivana Krstića Belog. Meraklije i dalje i dan danas prvih 10 minuta bilo koje utakmice ne skandiraju. I Meraklijama svaka čast, znači Meraklije nikad nisu zaboravile porodicu Ivana Krstića Belog, tu su, čujemo se non stop, dođu, obiđu i dete i sve, tako da su oni i dan danas tu za nas. Koliko znači to što vama kao porodici, to što Meraklije i dan danas znaju ko je bio fudbalski virtuoz Čaira? Pa lično meni i mogu da kažem i za moje dete, lično nama puno znači. Jer Ivan je bio beba kad se Beliju desilo to što se desilo. Ivan voli da čuje od drugih ljudi, znači kakav je bio njegov otac, pogotovo sad kad i on se bavi fudbalom, voli da čuje priče kakav je bio na terenu, kakav je bio kao igrač. I Meraklije su ti koji mu ispričaju neke detalje koje možda ni mi nismo znali, tako da meni lično puno znači. Znači to što ne zaboravljaju, što posećuju i dete i sve. Tako da hvala im na tome svakako. A ono što je specifično jeste da Ivan nosi ime po svom ocu, tako? Tako je. Belijeva želja je bila da se dete zove isto kao i on, jer je imao želju da kad on bude igrao svoju zadnju utakmicu, dete krene i odigra svoju prvu profesionalnu utakmicu. Znači jedno dobar drug, jedno divno dete, razdragano, veselo, uvek spreman za šalu, kako na svoj račun, tako i ostali stari igrači koji su bili tu, prihvatili smo ga baš ovo. Inače, tad je u klubu bila i dobra atmosfera, tako da je sve bilo ono na najvišem nivou. Imali smo i dobre rezultate, dobro smo igrali, tako da je atmosfera bila super, a on je uvek prednjačio tu, uvek je bio za šalu, za zezanje i nekako mio nam je bio. Ali nije sada pričam zato što ga nema, ali Ivan Krstić Beli je stvarno bio takav. Taj kobni dan, to je bilo 30. maj, znači, 2000. godine, imali smo trening kod trenera Zorana Čolakovića. Tog dana bio je vreo dan, mi smo imali trening popodne, i onda stigli su neki oblaci, oblačilo se, bio je pljusak, popodnevni pljusak, i mi smo tada imali trening i u jednom trenutku je stala ta kiša, nešto je sevalo, grmilo, ali sve to bilo nekako u daljini, uopšte nije bilo opasno, jer svakako bi se sklonili. I u tom trenutku, to je znači istog momenta, znači videli smo munju i jedan jak udarac, udarac u glavu kao da nas je neko maljem udario. Bar ja za sebe kažem, da pretpostavljam i ostali. U tom trenutku svi smo pali na zemlju, jer nismo znali šta nas je snašlo. Posle nekoliko minuta počeli smo da ustajemo jedan po jedan, ustali smo, gledali okolo, bili smo svi u šoku, naravno, i svi su ustali i Beli je ostao da leži dalje. I sad, s obzirom da znamo da je on šaljivđija, niko nije ni pomišljao da je danas stradao. I mi smo mu prišli kao Beli, ajde ustaj, kao, znaš, međutim, još od početka, još odmah, nije davao znake života, videlo se kako ga je munja direktno udarala u njega, znači uzeli smo ga u ruke i odneli ga do slačionica, do stadiona, pozvali hitnu pomoć. Između nas igrače odmah smo videli da nije dobro i sve, ali
došla je ta hitna pomoć vrlo brzo i šta je mogao da radi, jedino da konstatuje smrt. I to je bila jedna tragedija neviđena. Mi smo bili u šoku, ali tek posle toga kad u toku večera ili sutrašnjeg dana i dalje smo bili u neverici, ali kako su dani prolazili, mi smo razmišljali da smo imali sreće, svi igrači koji su bili, tu je bilo 22 igrača na terenu, u tom trenutku, tačno se sećam kao da je dan danas, bio je out s jedne strane i tu je velika koncentracija igrača bila, a Munja pogodila samo belog, mogli smo, a teren je baš bio dosta natopljen vodom, mogli smo i ostali da nastradamo, ali eto, imali smo veliku sreću, da smo dobro prošli, eto, ništa nam se nije, ostali smo živi i zdravi, ali Beli je nastradao. Koliko je niški fudbal i jugoslovenski pre svega izgubio preranim odlaskom Ivana Krstića Belog? Pa jeste veliki gubitak, jer znate šta, on je tad imao samo 20 godina, već se učvrstio se u prvoj ekipi, bio je standardni igrač, igrao je fenomenalno, znači davao golove, asistirao, jedan kompletan igrač, vezni igrač. To sam kasnije čuo, nisam znao da on je već imao predugovor, već je imao angažman za neki francuski klub, ne znam da li je bio Bordeaux ili nije ni bitno, što je bilo normalno za njegove igre koje je pružao tad u tom trenutku Radnički, jer stvarno sa njegovim godinama partije koje je pružao, znači sazreo je kao igrač i pred njim je bila jedna velika, velika karijera, bar po meni, a i sigurno i ostali igrači se slaže sa tim. Koliki su bili njegovi fudbalski dometi? Fudbalski dometi? Pa rekao sam sve, znači bio je sa 20 godina, po meni je bio kompletan igrač koji je znao u svakom trenutku šta sa loptom, imao je šut, slobodnjak izvodio, dribling, bio je borac, sportsku drskost, sve one fudbalske elemente koje treba da postane jedan vrhunski igrač, on je imao. Samo je trebalo vreme da se to pokaže i da pređe u neki klub ozbiljniji i da vreme radi za njega jednostavno. Ali eto, desilo se šta se desilo, tragedija kako za fudbal, tako i za njegovu porodicu i rodbinu. Ajmo sad do Ivanu Krstiću junioru. Kako je, mislim, vi kao majka to iz prvog ugla znate, kako je nositi epitet slavnog oca, koliko je to Ivanu predstavljalo opterećenje, a koliko mu je bilo, da tako kažemo, vetar u leđa? Pa pola-pola može da se kaže, ali sa one psihičke strane mislim da mu je više bilo opterećenje da se dokazuje ovde, da dokazuje ljudima iz fudbala da je vredan tog imena, ajde tako da se izrazim. Znači Ivan je, zna ko mu je otac normalno, znači srećan je što mu je Beli otac bio, sve to stoji, ali je imao težinu, pritisak taj da treba da opravda nešto što svakako, mislim, nikad ne može sin da bude kao što je otac ili obrnuto, nigde nema dva ista igrača i mislim da je u ovim krajevima imao taj pritisak te Belijeve karijere, ali dobro, sve je to život, nastavit će karijeru negde gde će moći da dođe on do izražaja i da ovo, ali da se zna normalno komu je otac. Gde Krstić junior sad bije svoje fudbalske bitke? Sad trenutno je u Mladom Radniku u Požarevcu, tamo je zadovoljan, oni su zadovoljni, tako da za sada je tamo, za dalje vidjet ćemo. Ono što isto je specifičan detalj jeste da je jedini koji u Radničkom nosio 10-ku posle Belog, Ivan. Da, u mlađim kategorijama, da, nosio, njemu su dozvolili da nosi dres. Mislim da bi bilo glupo da mu nisu dozvolili da nosi dres, jer njemu je uvek bila velika želja da nosi dres, broj dresa koji je nosio njegov otac. Tako da su mu tu želju ispunili. A kakva je bila Ivanova epizoda u Radničkom? Pričamo o Ici. Pa on je celu školu fudbala prošao tamo. Nažalost, imao je u jednom periodu strašnu povredu bubrega. Znači, to se desilo na utakmici prvenstvenoj, da je on posle toga imao 2 godine pauze. Posle toga su ga priključili prvom timu svega možda nekih mesec dana, kao što prođe i većina dece iz Niša, nažalost. Jednostavno, posle su ih pustili, nisu ih ni zvali da treniraju ovo, tako da mislim da su želeli da budu tu, ali
njima se to svoj deci iz te generacije nije isplatilo, jer mlada deca svi žele da igraju fudbal, niko ne želi da sedi na klupi, tako da su deca željna dokazivanja i svega, krenuli svoj put na drugu stranu. A evo da vas pitam i to da se vratimo na Belog. Pominju se i priče da je pre te tragedije trebao da igra u inostranstvu. Jel maštao Beli nekad da igra za neke velike klube poput Reala, Barcelona ili... Pa pazite, normalno svi mladi maštaju i svi koji se bave tim sportom maštaju da svoju karijeru nastave u nekom velikom klubu. Naravno da je i on maštao, ali u tom trenutku je Beli sve što je želeo bilo je da gradi svoju karijeru na Čajru. Znači, u tom trenutku kad se to desilo, on nije, kao što kažu, drugi gore od želje da ode preko, da mu je to bio prioritet u životu, ne. Znači, on je sebe video tu na Čajru i želeo je svoju budućnost da gradi prvo ovde u svom gradu, pa posle, znači, koju godinu dalje da produži nekde. Kako je to bila spona između Radničkog i Belog, gde je ta ljubav bila tolika? Pa, to već ne znam da vam kažem, znači... Sve što znam da je ljubav ta između Radničkog i Belog bila stvarno velika, verovatno to je godinama se gradila ta ljubav i sve to kreće iz kuće. Moj svekar, kažem vam isto, ceo život vezan za fudbal i on je negovao da ipak je Radnički niški klub, gradski klub, znači lokal patriote, jednostavno prve fudbalske korake napravio je na terenima Radničkog. A pomenuli ste da ste bili drugari iz školske klupe. Tako je. Kakav je on bio u tim srednjoškolskim danima? Je li bilo bežanje sa časova i zapostavljanje škole zbog utakmice ili... Pa znaš kako, mogu da ti kažem, nije bilo bežanja. Bilo je nedolaženja zbog utakmica i zbog fudbala, ali svakako to nije umanjivalo. Ja mislim da i dan danas elektrotehnička škola Nikola Tesla nema boljeg matematičara od Belija koji je bio u to vreme. Tako da jeste malo zapostavljao školu zbog fudbala, ali nekako je uspevao da uskladi sve svoje obaveze i ovo, ali da nije dolazio kad je fudbal u pitanju, naravno. Znači, fudbal je uvek bio na prvom mestu. Kako se Radnički odužio posle svega porodici Ivana Krstića Belog? Pa znate kako, kroz Radnički su prošli, ja mislim da je prošlo tri ili četiri predsednika od kad se to desi, možda i više. Iskreno, niko se nikad do sada nije odužio na neki način. Mogu da kažem svaka čast gospodinu Bankoviću koji je prvi i jedini, znači onaj mali spomenik na pomoćnom terenu gde se sve to desilo. Mi smo godinama kao porodica hteli da obeležimo na neki način to mesto, nisu nam dozvoljavali, gospodin Banković je to uradio i hvala mu na tome sam. I sad stvarno moram da kažem, gospodin Tončev sada, ja i on se nismo upoznali do prošle godine, znači nisam znala čoveka, on nije znao celu priču, nije bio upućen u sve, čovek je ispoštovao maksimalno. Znači, moje dete što se tiče svih dugovanja oko stipendija koje smo imali, jer Radnički godinama dete tu nije isplaćivao ništa, gospodin Tončev je sve to ispoštovao i hvala i njemu na tome. Poštuje porodicu na taj način, poziva evo sad kad je bila proslava za ulazak u Evropu, Ivan je bio uredno pozvan, ja sam bila pozvana, nažalost, to je u ovom periodu kad mi stavljamo pomen Beliju, tako da stvarno niti sam mogla, niti sam... Ni psihički, ni fizički nisam mogla to da podnesem, ali stvarno sa njim sam u kontaktu i uvek je tu, što kaže i on, se ponudio čovek šta god može da pomogne, da možemo uvek da mu se obratimo. Kad prođete pored mesta gde se sve to izdešavalo, je li vas prođe jezik danas? Znate kako, prođe naravno, ali mislim da je Ivanu tu bilo, mom sinu Ivanu bilo najteže, jer on je godinama trenirao na tom mestu. I to je trebalo psihički izdržati, jer on, kažem vam, od malena je tamo i zna sve šta se izdešavalo i ovo je on je trenirao tu godinama i mislim da je, iskreno mislim da je njemu bilo najteže. Kako se sve to prolazi? Nikako. Znači, neko kaže vreme leči sve. Ne, nije tačno. Vreme samo nauči čoveka da živi sa tim bolom i ništa drugo. Znači, i dalje ta, da tako kažemo, ljubav prema Belom ne prolazi? Naravno da ne. Niti će ikada da prođe. A sad, eto, zanima me, mislim, vi ste osoba koja je najbolje poznavala Belog. Koliki su po vama bili njegovi fudbalski dometi?
nije im bilo kraja. On je bio čovek koji je mogao mnogo da pruži i našem fudbalu i svetskom fudbalu. U tom trenutku je, kad se desila tragedija, bio i mladi reprezentativac Jugoslavije, ako se ne varam. Tako je, tako je. Znači, i to je sve postigao svojim radom i ljudima koji su u tom trenutku vodili mladu reprezentaciju, bilo je dovoljno 15 minuta da ga vide na terenu, da shvate da je van serijski talenat i da ga pozovu. Kako je vama bilo da se nosite sa tom Ivanovom popularnošću u tinejdžerskim godinama? Pa, znate kako, najbitnije je bilo da se zna koga voli i gde je i šta je. Ja sam znala koliko on voli fudbal, tako da ništa nije moglo da stane između nas. Tako da je to bio najmanji problem. Jel ste posle te tragedije otišli nekad na Čair? Jes, idemo mi svake godine. Znači svake godine 29. maja mi idemo na Čair. Obilazimo, a što se tiče utakmica, ako mislite to da pratim Radnički, ovo vodila sam Ivana kad je bio manji. Međutim, vidim da i njemu teško kad čuje navijače, vidim da je ovo. Bili smo da se zahvalimo navijačima kad smo bili preko emisije Sve za ljubav. Tad smo se zahvalili navijačima, jer stvarno i dalje mislim da su navijači ti koji najviše održavaju sećanje na Ivana. Ali jednostavno, nije mi to, i uvek stoji nekak nedlatu i ovo, tako da ne pratim utakmice, ne idem i jednostavno ne mogu. Nešto je to jače od mene. Kroz Radnički su prošli i Rambo Petković i Piksi Stojković i mnogi drugi, ali eto, navijači dan danas jedino skandiraju belom i jedino, da tako kažem, čini mi se nekako da je najveća ljubav Meraklije zapravo prema Ivanu. Pa jeste, on je bio njihov ljubimac. Po mnogim fudbalskim stručnjacima podno Nišave jedino je Beli imao talenta da nasledi i nadmaši Dragana Stojkovića Piksija, a mnogi i danas kažu da se još dugo na Nišavi neće roditi takav fudbaler. Kao svoj životni moto, Krstić junior ističe sekvencu Still I Rise, još uvek se dižem, koja baš kao da je pisana po njemu, jer posle svih nevolja uvek se vraćao jači, možda zato što ima jasnu misiju, da nastavi tamo gde je njegov otac stao i da ispravi tu božansku nepravdu o jednoj prerano ugašenoj mladosti i jednom fudbalskom princu koji nikada nije zaseo na tron.